Reče ti šta god hoćeš, izgledaš ko devojčica. Slušaj, ne muči se. Ja volim da pomažem sirotinji. Fina si, Neko drugi bi iskoristio priliku da te nalepi, što ste Jeste. vaspitavali ćerke kao da će da naslede, ali babinu pećinu, a ne ovu rupu. Što Jeste. se arčite, puvate kad imate para, kad nemate. Ne birate kome ćete da se Da, uvučete, da, to naravno. da, Mene nećeš da jeste. dočekaš, u svakom slučaju. 300 evrić. Jao, Ali do prvog da mi vratiš. drug si, Kiđo, ne!